Znači ovako, ekipa Sandro Grabus naručuje poziv za amiralima Mahmutovića, koji radi kao kuhar, a moli Boga da ne nađe posao. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Koga sam dobio? Ja ne znam, jel sam još da zvao ovo... sad ne znam, zvao sam više ljudi za ovaj posao, za kuhara, jeste vi to? Da. Možete mi samo reći, molim vas, jer ne znam više koga sam zvao. Mahmutović Mirale. Mirale me, lijep pozdrav. To također. Evo ovako, vi ste ovdje na zavodu, je tako? Da. Recite, javila mi gore ženska, jel vi ste radili već kao kuhari? Jesam, da. A što je smiješno? A ne znam, sam prepoznao nekoga. Molim? Prepoznao sam nekoga, ja mislim. Razumijem. Prepoznao sam glas vaš. Moj glas ste prepoznali? Da. Kako? Ha, Jurkotić, kako ga ne bi prepoznao, majku mu staru. Pa nije mi majka stara, ti strinina. A znam da nije, ali tako se kaže. Ja, pa šta bi ja sad trebao? Pravi se ko da me nisi prepoznao. Da. Jel može? Da, može, nije bez. Ajde, nemoj se smijati. Evo, Mahmutoviću. Reci. Kako reci, moraš mi reći recite, pa na fino. Ba dobra, ajde, koga recite. Mahmutoviću. Da. Jesi ljen? Ja, onako. A? A onako. Malo jesi, a? Sen je žalost. A? Ništa ti se ne da, a? Ja, da, mi se da, samo što smo u takvoj situaciji da gubimo i volju i mi mladi. Da, gubiš volju, je. Nego reci Mahmutoviću, bi ti pleso za mene u mom klubu, gol? Beda, stari, je, za tebe sve je. A evo, ja i moje društvo, ti lagano gol, pa ima ovih mojih par prijatelja koji su o Toti Moderno sad pederčići, znaš? Ništa to onda, pederčiće, ništa, boga mi. Ne, a? Samo ako strebice u igri, onda može. Dobro, Mahmutoviću, ajde se malo ozbilji, lijepo nađi posao i počni privređivati, može? Može, druže, može. Ajde, bog. Ajde, bog.